I jedva došli na novi video, danas ćemo igrati jednu igricu, reći ću vam na kraju kak se zove, ali idemo početi. Samo čekajte. Eto, ja se zovem Jan Banan, koliko novca imam, samo jednog auta imam jer već sam se instalirao jučer. I gledaj kaj trebate raditi, idete na svoj početni auto, čekaj, krivo stranu, bum našli svoj auto, eto, idemo, ajde, onda počnemo, idemo noć, idemo, ajde, čekajte, ideš, gledajte, već sam se sudario. Lijepo. Pusti kad svi kapaju. Imamo malo internet. Jel vidite ovaj prvi gore? Samo ću dobiti novce. Vidimo se u drugom videu.